Ovo je privremeni ikonostas dok je stari na restauraciji, ovo je novo. A ovo su originalne freske, koje su potamnele, u čađi kao što obično i biva, a neko je preko njih slikao, boga mi ovde je otpao malter, tako da je to nepovratno izgubljeno. A na drugom delu neko je lepo uzeo pa prekrečio preko fresaka. Pa su tu malo skidali tu boju. Srećom, to je krečem krečeno, tako da to relativno lako može da se skine. I ispod tog kreča su se ukazale originalne freske. A navodno, Evropska unija sprema projekat obnove ove crkve.